U svojoj 10. jubilarnoj sezoni City Games nastavlja svoj karavan po Evropi. A već sutra on će se naći u Inđiji, ili tačnije ovde na gradskom bazenu, gde će se održati takmičenje u igrama na vodi. A šta je rekao prvi čovek opštine Inđija povodom prošlogodišnjeg izdanja City Gamesa, pogledajmo u nastavku. Sećate se, prošle godine stvarno je bilo dobro organizovano, ali nažalost bila je nenormalna kiša i malo je pokvarila taj utisak. Nadamo se da će ove godine vreme da nas posluži i da ćemo imati onako tu vrstu zabave na gradskom bazenu i takmičenje u punom kapacitetu, da će to biti stvarno potpuno drugačiji sada doživljaj od ovih koje sam malo čas spomenuo i sigurno će se građani naši zainteresovati za to. Nadamo se da će ovoga puta vreme poslužiti i ovim putem pozivamo sve Inđićane da u što većem broju sutra u 19.30 dođu i prisustvuju, ali i učestvuju u ovom spektaklu na vodi. Za Sremsku televiziju, sa gradskog bazena u Inđiji, Aleksandar Krkobabić.